Sigurno se svakom od vas desilo bar jednom u životu da vam neko kaže a što se vi mešate? Jeste vi možda neki advokat? Moje današnje gošće može svakako i u svakom trenutku govori da jesam. Ona je novosadžanka. Sigurno ima puno predrasuda kada se ona negde pojavi s obzirom da je plava, izuzetno lepa, ali sve se to potira onog momenta kada progovori u sudnici. Moja današnja gošća je Dina Bajramović. Dobrodošla. Hvala. Puno tebi hvala što si uopšte uspela da se nekako organizuješ, pošto znam da ti je vikend, ono, ne dirajte me, odmaraš, imaš malo dete, hvala ti što si odvojila ovih pola sata da te ja ugostim i tako svašta nešto da te ispitam. Lana, hvala tebi, beskreno velika mi je čast da si me pozvala da budem gost u tvoje emisiji i želim ti puno uspeha u budućem. Mislim, ti ja smo već pričale na tu temu iš ranije, pre nego što je ovo sve krenulo. I kako ti kažem, nadam se da ćeš imati puno reklama za neke velike kompanije i daj bože. Na videćemo. Od toga zavisi od pregleda svakog videa i da imaš velike brojkake. Proiskaki do biće tu i više. E, reci mi, molim te, odrasla si u Novom Sadu, <laughs> Mislim, da. školovala si se, pretpostavljam da je neka gimnazija bila u pitanju. Jove gimnazija, tako je. A pa lepo. I onda šta se dešava, kakav je moment u glavi kada ti u stvari poželiš uopšte da se baviš ovakvim poslom s obzirom da nije stvarno lako, pogotovo ne za ženu. Da, pa vidi ovako, znači prvo ovaj, deda mi je bio sudije i onda mi je pričao kad sam bila mala, nazove se šetem i onda mi je pričao te neke predmete, slučajeva, imao tako, šta znam, radio dosta krivicu i tad sam poželela, onako kad, ste, kad si mali onda razmišljaš to tako idealistično kao volao bi da su svi loši ljudi u zatvoru i onda kreneš sa tim i Uh, kada mi pričao tim slučajima, me je to bilo jako interesantno, pa onda kao pričao nekako kako ga gleda taj neki na optuženičkoj klupi, pa on kao kaže jao, to je da se streseš, pa ovako, pa onako, pa treba stajati za svega toga da adrenalin, da. I velika odgovornost. I tada sam pomislila da želim da budem sudija. I sa tom namerom, i to baš krivičar, sa tom namerom ovaj, sam upisala pravni fakultet on se grozio toga, njemu je to bilo kao ne, žena, sudija, mislim, to je fantastično, ima veliki broj da, studija, imaj, da, da, perfektnih, savršenih, sve super, ovaj, ali nekako njemu je to bilo kao, ajde nešto, parnica, pa i bož pomozi, ali kao dekrivica, kao to je baš onako zahtevno. I, ovaj, i umeđu, međutim, umeđu vremenu, kad, sam, kad se fakultet prima kao kraju, um, Nisam, kako kažem, mogla sam da radi kao volonter u sudu i kažem, zaista skidam kapu svima koji su kroz to prošli, imaju ogromno znanje, o, prošli su kroz, što se kaže, sve referade i to je super. Međutim, mene nekako put naveo na advokatsku kancelariju i svi drugi što je zanimljivo, svi smo me drugi videli u advokaturi, osim mene znači advokatura, tužilaštvo i tako, ovaj, govorili su da sam onako kao lajava i ovaj, da je zbog toga eto, kao, da, da ne bi bilo loše da se pametim poslom. I tako da eto, krenula sam polako kao advokatski pripravnik i onako kako vreme odmicalo se više i više mi je ulazilo u krv i postala onako velika, velika strast i eto. Da li se sećaš svog prvog suđenja onako gde si ti bila, ono sad izvoli da. i kako to uopšte izgleda kada ti sad znaš da je tu i neki ljudi i neki sudija i svi gledaju i od tebe sve zavisi, kakav je osjećaj uopšte i da li ti tu se i malo i pogubiš ili ono kao ideš školski ili tu ubacuješ već i neku tvoju emociju i neko tvoje mišljenje, kako to uopšte funkcioniše kada si advokat? Pa, na početku si advokatski pripravnik i tada je potpuno okej okay da nemaš pojma. I realno, kako da kažemo, ovaj, to je sve dobro prošlo, što se kaže kako sam se nadala, dobro sam se udala i sproto je sve okej. Okay. Mi smo taj spor dobili, ali ovaj, onako, to je trema, to su, ne možeš da spavaš noć to pre toga. To sigurno, da. Prvo suđenje mi je bilo u Smederevu, I kolega me jedan vozio i svećno se pokaže, ja sam gladan, ja kažem, ja ćemo posle ovaj, kao šta si mi dala samo ovu čokoladnu bananicu i tako ovaj, ima da umrem od gladi i tako dalje. I uglavnom ovaj, dobro je to prošlo, svećno se da sam, da smo skoro pa zakasnili i znam da sam trčala bila, onako ulazim u suđenicu, kao, dobro, kao, je počelo kao, to <gled> nije ovo vaše suđenje, kao napolje i tako uglavnom ovaj, i onda sam ušla unutra i kažem, bilo je sve okej, okay. tako da. eto. E, kako se desi da, e, na primer, Ti svoju emociju, pošto znam te i privatno, i obično kažu ne treba mešati u takve poslove kao što je tvoj, emociju. Da. da li je to uopšte moguće? S obzirom da si ti sada odnedavno i majka i mislim da skroz drugačije posmatraš neke stvari nego pre nego što je Kiara došla na svet. Apsolutno. Kako uopšte ti nekako sebe ogradiš da ne ideš srcem? Da li je to uopšte moguće? Da se ne vežeš da klijenta ajde, tako da kažeš? Pa ja, da, Lana, pa, cijela kancelarija naša zna da, da sam ja potene zaljubljena u sve svoje klijente i nekako ovaj, uh, jako je to, ovaj, kao ga kažem, moj pristup je takav, znači da trudim se da, da u klijentu predočim re, što realniju situaciju, ajde da kažem, ovaj, da shvati šta je realno da očekuje. Dakle, dođe, kaže, želim to i to, ja kažem, ok, ovo je ok, možda možemo da pričamo na tu temu. Ali generalno, onako što ti kažeš od kako sam postala majka, nekako posebno sam postala osetljiva na, na decu. Uh, i to je onako nešto što, o čemu primarno vodim računa. Dakle, kažem, samo nemojte da izgubite iz vida tu decu, oni su mali. Mm, kad su pitanje neke razvodi, predostavljene. Tako, tako je, tako je, tako je, vršnje rojskog prava i tako da. Znači, uh, generalno, ajde kažem, dobro, radimo mi druge stvari, ali recimo desilo se da je, ne znam, izvršeno neko nasilje u porodici, pa je jedan čovjek preminuo i tako dalje. I onda kad se seća se kada sam slušala taj neki snimak, kada se događala ta neka tuča, Ove, I onako, baš sam glasno komentarisala, znam da je me cijela kancelarija čula, ja sam ovako bila, bukvalno sam ušla u tu raspravu, tako da jako je, jako je to teško, ali kažem, pretpostavljam da kolege koji su, koji recimo rade krvicu, tu zaista verovatno, čovjek mora da u nekom momentu ovaj, da, što se kaže, iseče taj emotivni deo. Dobro, vi u principu radite sve. Radimo sve, bez izuzetka, Št, samo što ne šta brani. Šta ti je, si, naj, ne... naj, ovaj, šta ti je najomiljenije? To ćemo i do tog dela. Šta uglavnom odbiješ? Pa volim, volim kako kažem, ugovore. Sve, svih vrsta to volim da radim. Volim u suštini parnicu, da kažem onako u njenom širokom spektru. Dakle, nema nešto posebno, ajde kažem, volim izazove, volim da je interesantno, volim da je nešto novo, volim nešto novo da naučim. Lepo i kad, kako kažem, nađem na nešto ovaj, što već znam, ali ovaj, šta znam, volim sve, samo eto, kažem, eto, ima neke stvari koje... Pa to sam sad počela da se pričaš pa sam te prekinula, ovaj, šta, šta odbiješ? Znači, šta se desi pa ti kažeš, e, u krivici sam vrlo selektivna. U krivici sam vrlo selektivna i zaista, kažem, skidan kapu kolegama koji su u tom segmentu mnogo profesionalniji od mene. Uh, u smislu, kako da kažem, koji vrlo profesionalno mogu da idu da brane uh, ajde da kažem i neke ljude koji su, ne znam, narkodileri, počinjeni... Neko ko je počinio krivično delo. Krivično delo, da, teža krivično delo, ne znam, ovaj, ubistva i tako dalje. Ja, ono što znam za sigurno jeste da sileđi, ubice, narkodilere, a, uh, braniti neću i to je to. Dakle, bilo, bilo i naravno sve što se tiče interesa dece, dakle, bilo ko koja je izvršio, bilo što, što se ne sme u odnosu na maloletna lica, ja braniti neću. Znači, u tom slučaju to se odbija? Nema. E, da li još uvek ovaj, nemaš jedan ovaj, izgubljen slučaj? E, pa vidi, ovaj, to, me, to, to su me već pitali ranije. Ovaj, meni je kodeksom ovaj, zabranjeno da odgovorim na to dobro. pitanje. Dakle, ovaj, bil, mislim, kako kažem, E, uh, trudim se, eto, trudim se zaista, kažem i nalazim na vrlo dobre kolege, učim konstantno i od, od, drugih ovaj, advokata, mislim, kako kažem, to je kao jedna arena. I ovaj, ja znam znači... da ti stalno nešto, mislim, Dina inače kad vam se obrati ovako u privatnom životu, kad je nešto pitate onako drugarski, E, onda ona kreće sa članovima. To ti je ovaj član i onaj član, ti tako belo gledaš u nju, kao pa dobro ćeš mi prevesti. E, ti si sva u nekim članovima, ja ne znam odakle tebi uopšte mozga da zapamtiš te brojeve. Mislim, ja ne znam, tri broja telefona u glavi. <laughs> Ali dobro, mislim, znam da stalno e, kada se radi neki slučaj, pa kad te ja pitam, ti kao je, baš sam iščitala u toj te godine, bilo tu i tu tako. Mislim, e, voliš ti to onako da... Koliko te to iscrpljuje uopšte? Ne iscrpljuje me, to me zapravo nadopunjuje, kako kažem. A, to je a, investicija u znanje. Uh, da Znam ali traje, su... mislim oduzima jako, jako oduzima. puno vremena. Po nekada, recimo ajde skoro, mislim u decembru mesecu smo ovaj, bile na vezi klijentkinje i ja, Do ponoći sam čitala sudsku praksu. Znači, ajde da kažem, počela sam, radila sam do recimo nekih 8 sati uveče i onda od 8 do 12 sam čitala sudsku praksu, ali sam našla ono što sam tražila i to nam je onako ključno, to će, to će nam biti ovaj, dosta dobro za taj sudski postup, bar se nadam, eto, ja ću se potruditi, to iskoristim za svog klijenta. A, ovaj, htela sam da kažem nešto, pošto nije neka tajna da, da si ovaj, jela, tvoj moj odnos, o, ti si kao klijent, Kako kažem to što ti kaže, a propos toga da ne pamtiš brojeve, ali kapiraš u sekundama. A mogu li da, da budem advokat? Da imam znanja, da sam u stvari da. imala volje da učim, sigurno bi bila jako dobra. Perfektan. Sigurno. Rečitost, inteligencija, sve što treba da si ima, imaš. Dakle, mislim, zaista svaka čast. Ah, hvala. kapiraš na keca, eto. to. Ja, ne ne, ter, ja se nadam da nećemo više sarađivati. Mislim, baš razmišljam kada smo dolazile ovaj ovde i sad malo ja pripremam tu emisiju sve uglavnom iz glave, ali onako malo razmišljam o tome, pa razmišljam pre na primer 20 godina bilo je normalno da imaš porodičnog lekara i to je bilo ono kao imaš porodičnog lekara i to je nešto što imaš. A sada mislim da svako od nas ima psihoterapeuta i advokata. Yes. Znači ja ono sa ponosom kao ja imam svoje. Naš ja pre je bilo kao imam svoju zubarku, imam svog lekara i to je to. Mi idemo svi, a sad ono, advokat, psihoterapeut. To je prosto u današnje ime što, hvala Bogu, vama i ide u prilog naravno. Tako je. Ovaj, ide u prilog svakom ko se bavi o tom profesijom, ali onako stvarno, stvarno je tako. Tako da je? Reci mi koje ti je suđenje bilo najduže? Jel, misli, u stvari koliko ti je bilo, najduže koliko je trajalo? Je trajalo tako je. Četiri godine, najduže. I onda se vi pripremate i pripremate. I onda se desi, napinu, vi dođete, oni kažu, ja, bacili su bombu, podmetnuta je bomba, pa idete kuć. Kako uopšte preživite ovaj, svo to spremanje noćima i noćima, onda se tamo namestite. Naravno, nije ni energija uvek ista, ali si ti nameštena u glavi da je to kraj, na primer, i onda shvatiš da to nije kraj i da neće biti kraj. Pa to se konstantno dešava, prosto na neke stvari ne možemo da utičemo, pogotovo od kako je krenula korona, onda se dešava, neko se razboli, pa ne može da pristupi, pa se razboli sudija, pa ove, se odlože ročište. Dakle, to se prosto dešava ove, i mi nekad kao, ajde već, ajde na početku smo svi kao, odnosno, ajde kažem, mi smo to naučili, već smo istrenirani, izverzirali, spremni smo na to, ali klijenti nekada... Kažem, hvala Nemaju Bogu, moji su, moji su svi perfektni, ali imaju puno razumevanja, ali nekad onako po, prosto ovaj, um, kako kažem, oni bi volio da se završi što pre i ja sa njima bih volio da se završi što pre, ali prosto nekad da ne možete, kao pa sad ne znam, ovaj se razbolio, oni se razbolio, pa ne znam šta, prosto to se dešava. Tako da, ovaj, a što se tiče spremanja i toga, ovaj, nesamica, to je uh, sve moja čerkica uredila, od kako se ona rodila, ah, oh, radila, nisam ja... mogla da spavam, mislim što je baš katastrofalno, pre ta neka značajnija suđenja. Sada, Kijara odradi posao <laughs> maksimalno. Takle. Reci mi ove što se tiče, ajde kad smo je sad spomenuli već, ti si radila bukvalno do poslednjeg dana ono u trudnoći, u smislu da si yes. nisi radila u sudnici, u sudu, ali si čitala, pisala. Yes, yes. I onda si se vrlo brzo nekako i vratila u sve to, bez obzira što ona bila mala veba, mislim i što je treba 100% pažnje. Kako si svoj život uspela za tako kratko vreme u liniji, da ne pričam, ovaj, sediš pa te ne vide, ovaj, a ja te vidim i znam da si jako zgodna. E, kako si uspela da, ipak je to jako velika promena, a ti si navikla na neki svoj ritam i neki svoj mir i kada ti radiš svoj posao mora da bude mir. Kako si uspela da se namestiš mislim, kao, kao majka? majka u svemu tome. Pa, prvo, volim da kažem da je Kiara odradila pola pripravničkog staža, zato što je 9 meseci u stomaku radila sa mamom. Ove... Znači, ima predispoziciju. <laughs> ima predispoziciju. Ta, mislim, eto, kažem, ja pustim neki džez, neku klasičnu muziku, to je bilo ono udarno vreme korone. Ove, I onda smo nazve zajedno radile. Ove, pisali smo podneske, svašta nešto i tako. Uglavnom, ove, a, pa, počela sam radim kad je ona imala dva meseca. I, mislim, sad najiskrenije, ovaj, primjela sam nove klijente, ali sam sve organizovala u skladu sa podujima. Dakle, odem u kancelariju. Sećam se, ba, da, da, trči trači tamo, trči vam. Bukvalno tako je bilo. Ove, I kada ona spava, onda se ove, angažujem oko toga i sećam se, znači, kada kad ja sam se porodila u nedelju, znači u petak sam radila, u nedelju sam se porodila, u četiru sam već krenula da pre, pregledam podneske za, za ponedeljak, ove, onako u betan i sedim, spavaju mi ove moje cimerke ove, i onako sedim i či, ležim i čitam ove, ispravljam greške i tako. E sad, da li je to ljubav strast prema poslu ili si prosto control freak kao što sam ja da za neke stvari prosto ono kao ne može to ovako ja tajno uradim. Mislim ja sam tako što se tiče mog posla. Okej, okay, oni svi rade, ali ne, ne može to dok ja ne dođem i dok ja ne namestim ja, svojom nešto. rukom ne može. Da, da, da. Šta je od ta dva? Uh, pa ima i jednog i drugog. Znači nekog, kako kažem, nadam se u granicama obsesivno-kompulzivnog sindroma i ovaj i ogromna ljubav. Znači ogromne. F imamo obe. F, da, da, da. F, F. da, da, da. <laughs> e, a što se tiče, ovaj samo Kako ti, Lana, ako dozviš da ti postavim pitanje? Ovaj kako ti uspevaš sa dvoje deci i da treniraš svaki dan i da se baviš ovim poslom i sve onako dosta uspešno i da ideš konstantno zauzanta? Pa ja mislim da sam samo jako dobro organizovana. Mislim da je organizacija ključ svega, čak i da se naspavamo i da jedemo i da stignemo da se vidimo sa prijateljima odnosno mene vodi kada ja nešto želim nema te stvari koja će da se desi da me ne spreči u tome volim jako da radim radoholičar sam volim jako da se družim i jako volim da vežbam do dušo od skoro sam se baš zaljubila i prosto na jako dobra organizacija. Znači, ne treba ti tu puno ni pameti, ni sposobnosti, samo da se jako dobro organizuješ i to je to. Kod mene je sve bukvalno na sat. Mislim, sad kad bih ti ispričala gde sam sve bila dok nisam došla po tebe danas, ne bi verovala šta sam sve odradila. Tako da, ono, ustanem rano, 7 sati, ne volim dugo da spavam i ležem, na primjer, u ponoć i za to vreme ja sve što sam isplanirala uradim i još dodam sebi tako koje kakvi. Jesi uvek imala tu energiju tu? Jesam, Jesam, ali sam je jako, jako dugo trošila na, na pogrešne stvari i na pogrešne ljude. Da li Mislim, ti, ti to možda i najbolje znaš. Kao da li... moj advokat. <laughs> da, da, da. Pa znam, dosta, Ne sve da pričam. Recimo, je ti inat nekada bio pokretač? Svega inat. inat. Inat, e, ne nekad, nego uvek. E, mogu da kažem da svaku dobru stvar u životu, koju sam uradila i koju imam dan-danas, je urađena iz inata. Mislim, nije dobra osobina, da, daleko od toga da jeste, ali mogu da kažem, Da u svemu čovek može da me pobedi, osim u inatu. Ja. U inatu ne može niko da me pobedi. Tu sam nepobediva. Čak i kad ide na moju štetu, ja ću terati svoje. Ovan jarac. To je to. To je to. Znači, mora tako. Reci mi, molim te, gde negde na kraju dana izduvni ventili imaš? Znači, na šta? Da li je to neki dobar film? da li je to dobro Kjara već spava, da li su to neki prijatelji, da li ti prija neka samoće uz neku tihu muziku, kako nadopuniš sad to sve, pošto smo slične energijoma, ispraznimo se naravno, yes. pa gde se nadomesti to? Uh, znači ovako, gledam, ako ikako mogu, što pre da idem kući, znači ako ikako mogu, će to moje što pre znači u šest, znači od osam do šest, uh, Ako to uspem, odmah idem da budem sa Kjarom, odmah. Znači to mi je nekako, ako mogu da biram, to mi je nešto najbolje. Naravno, najlepše, kao i svakoj majici, da. Upravo. I ako se desi da dođem kasnije, dešava se, uh, ja, ja, nju onda, ja nju onda držim duže budnom, da što više provedem. Ništa je neće to, faliti. Do, do, do pola <laughs> 11, ovaj, bukvalno, Tako, bukvalno istog tog momenta dođem, onako budem već se malo i umorim i tako i ovaj, recimo ako je četvrtak, petak, tu sam već onako ovaj, pri sa energijom, i, ali kad nju vidim, bukvalno kao da sam se tog momenta probudila, znači to, nešto me tako neka energija dođe da... Ovaj, Dobro, to je i druga dimenzija. Da, da, prosto. To, I ako, ako eto, kažem, ovaj, nešto u nečem uživam ovaj, i da mi je nešto ventil, da, ne ventil, nego nešto što me puni energijom, to je definitivno ono. Vikendom ne radite? Mislim, advokati, generalno sud, ne radi, to znamo. Ne, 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 ovo ovaj, je izuzetno. Znači, pravili smo nekad ustupke, tipa ako je klijent baš iz inostranstva, tipa, pa sad ima neki lejt. Da, znači, ne znam, ako je neko iz Amerike ili tako, pa sad, kažem, baš onako, došao je na par dana, pa sad ne možemo nikako drugačije da se iskoordiniramo, tada napravim izuzetak, vikendima snimamo, ovaj, taj naš YouTube kanal i u suštini to je to, ali, kažem, vrlo, vrlo redko. Tako, Pričaj je. mi o tome. Pričamo o YouTube kanalu, jer ja sam malo gledala, mislim da ni jedan advokat nema to što ti imaš, odnosno nije uradio to što ti radiš. A to je u stvari davanje nekih pravnih saveta, protokola, procedura, kako se nešto uradi, na primjer. Da. Šta nam sve treba, na primjer, da se razvedemo ili kada se delimo imovina ili... Priča mi malo o tome. Pa, Odakle da. ideja uopšte, mislim, svaka čast. Ok, ovako, znači prvo, prvo ono što mi je bilo bitno, pošto jel, imamo taj specifičan zakon o advokaturi... Da, da li to kod... uopšte sme? pa ovako stavi advokatske komore da je to dozvoljeno, znači da advokat ima tu neku svoju web stranicu uh, i znači da ima svoj recimo uh, na društvenoj mreži, recimo, recimo na Facebooku, na Instagramu i tako dalje, znači vi možete pa sami tim i na YouTubeu ovaj, da možete imate neki sadržaj, dakle s tim što to ne sme biti sponsorisana stranica, znači ne možete... Kao reklama, ne, da. možete ja. da se reklamirate, tako je. Ove, ovaj, e sad, uh, mi smo negde, ajde da kažem, čitajući tu neku knjigu još pre recimo 4-5 godina u vodu NLP, odnosno neurolingvističko programiranje, uh, svi smo različiti. Ja sam imala neki specifičan pristup u učenju i on nije klasičan. Dakle, neko kao sedi u školi pa onako pamti šta profesor priča, neko je taj tip. Uh, neko je, ne znam, kada te hoće da nauči jezik, on pusti sebi, ne znam, nije neke audio zapise, pa sluša, da. uči, da, neko je više vizualni tip. I mi smo negde gledali da, da uh, napravimo nešto što je blisko ljudima koji reaguju na, na to vizualno audio, ovaj, ajde, vizualne i audio zapise i e, eto prosto kako kažem da nađemo neki neko piše te blogove da da mi smo napravili vlog dakle jedno i drugo neko piše ja samo izgovaram. I, pa kažem, lakše kažu, je nekako, pa, da. Upravo to je bilo neko ovaj, moje razmišljanje, tako da, eto, nadam se da, nadam se, da su, da se ovaj, i pritom, kako kažem, znači to je uopšteno davanje informacija, da, dakle, da, da to treba da se upodobi ovaj, pojediničnim slučajima i naravno uvek upućujemo na to da svako je, i treba da ima svog advokata, znači da se obraćate advokatu i uvek ono što na čemu insistiram, to piše na našoj, na našoj ovaj web stranici, jeste da za mene je ključno blagovremeno obraćanje advokatu. Dakle, kad dođete, do, posebno kada se radi o imovini, Aha, na vreme. Jeste. Znači, kad se već prođete, vi, ne znam, sačinjen ugovor, solemnizacija, odred primera radi, ove, ovaj, kao kažem, tu već malo šta može da se uradi i zato kažem, ako imate neku nedomujicu, bilo šta, prvo informišite se. Pa mi smo se. inače poznati po tome da se javljamo bilo gde, ja, kada ajde. sad već je gotovo. Da dakle. li zato što smo samouvereni previše pa mislimo da možemo sve sami, ili je to prosto ljudska priroda, takva ja sad ne znam, ali ja prva mogu da kažem da sam u poslednje vreme naučila da se javljam na vreme. Inače, do sada sam bila ono... Nešto me boli, pa kad mi već otpada ruka je onda dok ne otpadne se ja javim. Da, ali mislim, ne javim se odmah na vreme. Jasno. Ove, reci mi kako prolazi to od strane tvojih kolega? to što si ti prva došla na ideju da se to snima. Da li oni to podržavaju ili ima sujete? Kao, na primjer, u medicini kod lekara ima jako puno sujete. To sam primetila kao pacijent. Da, da. E sad ne znam kako je kod vas. Uh, pa ja sa kolegama imam dosta korektne odnose. Mislim, ove sa kojima komuniciram. Uh, kako kažem, ljudi koji su po meni, znači to nema veze sa, sa advokaturom, nego generalno ljudi koji su zadovoljni sobom, koji su ostvareni. To svakako. Uh, kako kažem, zašto bi se oni bavili, zašto bi mi smetao bilo ko drugi. Dakle, uh, Što kaže jedan kolega, kada se o tome nešto povela priča i tako dalje, kaže, veruj mi, ja nemam vremena da se bavim drugim advokatima, toliko posla imam, da. i za, to je jedno poznato ime, sve je to advokatura i tako dalje, i prosto to je tako u svemu, u svim profesijama, znači što je čovek, uh, kako kažem, posvećeni nekim drugim stvarima, ima manje vremena se bavi tuđim dvorištem, pravite se svojim, čistite u svom Apsolutno. dvorištu i to je to, tako da ovaj... Uh, Ja ono znam od sebe a, da poštem sve kolege, poštem svačiji rad, svačiji trud, svačije zalaganje. A, mislim da od mene nikada nisi čula ni jednu re, ružnu reč n, bi za bilo kog advokata. Da, da, ne. Znači ako bi se desilo recimo da mi neko ne kaže da već ima advokata a, prilikom razgovora i zakazivanja sastanka, a, kada bi mi na sastanku rekao, ja bih tog mo tog momenta prekinula svaku komunikaciju i najčešće bi kako kažem, ako znam, o, poznajem kolegu, a, ja bi rekla nastavite sa, sa kolegom, mislim kako kažem, to je prosto... No, dobro, to si ti. Da, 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 nije... To si ti. I nečasno je, znači, prosto Slažem da se tako nešto radi, da se, da se preuzima i klijent i to prosto nije okej. Okay. Tako da, ovaj, i smatram da klijent mora da veruje svom advokatu, to je ono što je, što je najvažnije, ja mislim, znaš sve da... da, da Bodne, ne, bez toga ne, nema saradnje, to je apsolutno. Tako je. Na početku emisije sam te najavila kao neko ko je izuzetno lep. Ja. da, onako, <laughs> pa. plava kosa, lepa. Pa onako kad se pojaviš u sudnici gde ljudi uopšte ne znaju ko si i šta si. Da li imaš onako osjećaj, kao gled sad ove, i si sigurno da sam ja neka ono ograničena, da ne kažem glupkasta, kao i onda, i onda kreće onaj tvoj napad koji sam imala prilike da gledam, gde sam se i ja kao neko ko te pozna i jako iznenadila, sa količinom informacija i načinom uopšte razgovora, to ti si jedna totalno druga dimenzija. Da. Da li ono vidiš razočarenje na licima ljudi koji te jako pogrešno procene, a 100% sam sigurna da više od 70% ovaj ljudi tako misle. Verujem da se iznenade, da, ovaj mislim kako kažem, trudim se uh... Dosta sam ja formalista po prirodi, dakle, volim da je zakon ispoštovan u tom procesnom segmentu, dakle, poštujem zaista, ne bi se desilo da povisim to, onda vičem, apsolutno ne dolazi u obzir, e, sa poštovanjem, sa obraćajom i protivnoj strani, tako i svim učesnicima u postupku, ali, kao kažem, trudim se da se dobro pripremam za sluđenja. Ove, da onako, kao kažem, ispoštujem i taj sud i protivnu stranu i svog klijenta, naravno. Tako da ove, iznenade se. Sigurna sam da se si iznenade. Sigurna sam i ja, zato što znam da uvek ima onako kao, jao, ona je kao, lepa je. Da, da, da. Znaš, pa kao malo je skraćena u glavi. A i sigurno je došla na tu poziciju zato što je jako lepa. I onda kad ta jedna lepa koja uđe onako poprilično ovaj, mirna, staložena, pa svi misle one ovo neće ništa na kraju ne reći kad uvati, a ne pušta, onda je sigurno to veliko iznenađenje svih koji te ne poznaju, naravno. Tako da jako mi je bilo interesantno da te to pitan kako ti kao neko ko to sigurno osetiš i vidiš ostalno si na suđenjima već godinama. Da, Ono, da li ti posle bude ono kao, e sad ćete da vidite. E, bilo je zanimljiva jedna situacija gde, gde, gde smo kolege, ovaj, jedan i ja, zajedno smo punomoćnici i ja sam onako samo u jednom momentu došla sa neke ovaj, kolege s protivne strane, sad nije ni važno, Koji te ne poznaju. Koji me ne poznaju, niste čak ni iz Novog Sada. I, i sećam se da je kolega ovako kao, ja sam odskakala, ovako cupkala sam sve vreme. Ja sam u tom borbenom modu, kako da kažem, pod adrenalinom sam. I ovo što vidimo, lako da se kolege iznenadaju koje mi inače poznaje. Ovaj, I kao, št, ko, ko, lako mi šapne, kao sudici, kao, pa kao što cupkaš, šta je, što si nervozna. Ja kažem, stani, kao, dobro je, dobro je, kao, Sačekaj, sačekaj da za, kao, pratim šta se dešava. Ovaj. Tako da je, mislim, kako kaže, pa da meni posle kaže, pa što se ti nerviraš, što si tako kao, zapaljiva kao, ali prosto dok je iste sekunde, znači kako se, kako se zaključuje, ne znam, glavno rasprave, nebitno, znači ovaj, isto, ja se ovako, samo ulazim u zenu, onako, potpuno se vraćam u prednju stranju, da, potpuno ovaj, kako da kažeš, to je prosto, takva sam, to je, to je to, znači onako, gledam u tom momentu, sam pod tenzijom, i kako prođe, kao da se ništa nije desilo, potpuno smireno. I ono što mi je, da, ako mi dozvojiš, ono što mi je jako važno, znači da naglasim, pošto se svakakve stvari dešavale, uh, nažalost, ovaj, sa advokatima i često se dešava da ljudi zameraju protivnim stranama, verovatno su i meni protivne Doživljavaju strane. Doživljavaju lično ili šta? Da, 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 apsolutno, mm -hmm. da, ovaj, poisto većuju se, kako Jasno. da kažem, ovaj, smatruju da je advokat nešto kao garanti sad advokat, vidi onog advokata, šta je rekao i tako dalje. Uh, ja uvek kažem, dakle, da advokat Kako uh, kako bih rekla, veži konja da ti gazda kaže. Dakle, vi ste naša gazda, znači klijenti šta nam kažu, koliko nam klijenti odmere, odnosno koliko nam slobode daju, mi se tako i ponašamo. Dakle, uh, advokat, koliko znam, nijedan nema ništa protiv protivne strane, dakle, zaista tu nema neke, kako kažem, nekih negativnih emocija. Pa dobro, ko gubi ima doslov. pravo da se ljuti. Tako je. Mislim, Ali... ja kad nešto izgubim, verovatno su mi svi krivi. I ti <laughs> upravo, isto, znaš, upravo, upravo, onda ti si nikotin više ne odgovara. Svi, Reci tako. mi, u poslednje vreme, uh, za šta se najviše ljudi obraćaju? Koji su ti onako, da kažem, sa čime si zatrpana uh -huh, uh, uh -huh. od slučajeva? Da li su to um, neke ostavine, neka nasledstva Ali ili, na primer, to... razvodi brakova koji su sve češće? Jeste, nažalost, da. Pa, nasilje, na primjer, u porodici, pratimo, svega ima, baš, baš. Šta je onako da kažeš, eto, u poslednjih ajde, godinu dana, šta ti je onako bilo najčešće da se ljudi obraćaju? Pa ovako, ajde kažem, dobro, rešavali smo neke imovinsko pravno pitanje, recimo podala bračne su tekovine, bilo je i ostavina. Imali smo, recimo, razvrnuće imovine. Šta to znači? Pa to je u vam parničnom postupku, recimo, kada, kada si suvlasnik sa nekim suvlasnik s jedne polovine ne, nepokretnosti, Aha. mogu to biti brat sestra, sestra i sestra, muž žena, nebitno. Uh, I pokušava se da se izvrši ili fizička deoba, da se ta, recimo ako je kuća u pitanju, da se izvrši, da izvršili, se podeli, da se podeli jesu, to su vam parničnom postupku radi. Uh, ako fizička deoba nije moguća, onda se pristupa takozvanoj civilnoj deobi, to znači prodaja, sudska prodaja nekretnine. Ja, ja to to moji klinci znaju, ja to baš i ne volim, ali prosto nekako... Bude sigurno jako strašno. Bude sigurno jako strašno kada sa ljudske strane gledaš, na primjer, jednu porodicu koja će da se raspadne, da se mrzi zbog da. nekog tamo yes, zbog parčeta, imovina, četa, da kažem. Tako je imovina, često može da bude i kažem, desi se onako da imate zaista onako kao da se ljudi poga pogađa svakog to, da vam neko najrođeniji ovaj, okrene leđan zbog bilo čega, a kamoli zbog imovine, tako da ima, ima zaista svega. Brakorazume parnice, naravno. Dobro, to je generalno već jako teško. Da. Ja sam se razvela sporazumno oba puta, pa mi je onako, mislim, ja sam sa mojim muževima sela na ručak, otrli smo, razveli smo se, pa smo onda popili kafu, pa kao i ćao. I ti biš i napisala taj ovaj, sporazum i predlog za sporazum? Ja sam napisala, da, ja sam napisala ovaj, u oba slučaja uh, sporazumni razvod braka, jer moji muževi nisu verovali da će ja da se razvedem i onda se ja to tako odnela. Naravno, našla sam šablon na internetu koji je bio skroz ok, mi smo to ispotpisivali, ali kažem, jako smo se lepo prijateljski razišli, Bez advokata, bez ičega, znači onako, pa opet kad izađeš onako kao je razveo se baš onako bude ti tužno i, i bude ti nikako mogu da zamislim kad se neko ono godinama godinama razlači pa deca su umešana pa preko deca sigurno i da najviše deca pate tako da mislim da je generalno to mi onako zajedno sa tim porodicama koje se razilaze zbog nek kog novca ili neke imovine, to mi je baš onako, to mi je onako baš bez veze. radimo i sa medicinskim, radimo sve. Znam sad. da radite sve, da, znam, ali onako, kako da kažem, to mi je onako nekako, na, mislim da je najčešće, s obzirom da se u grupi kod nas u Novosadđenkama, uglavnom pita za taj razvod. Da li postoji slučajeva gde, na primjer, advokat ne treba? Gde nije potrebno, na primjer, da, da se angažuje advokat? De, šta možemo sami? Pa evo ovako, pa ja iskreno ne bih savjetovala da se bilo šta radi bez advokata, prevashodno ako je u pitanju imovina. To, da, to, to pretotavljam, da. A, imali smo sad skoro situaciju s jednom klijentkinjom iz Beograda, a, koja je odradila sporozum i razvod braka. Ali ima utisak da nije znala prvo koje su mogućnosti... Što, ima začkoljica. Op, da, koje opcije je imala na raspolaganju i sad se to malo zakomplikovalo, znači zakomplikovalo se sa predmetu, imamo sad i krivične prijeve i tako dalje. Znači sad se tu svašta nešto dešava, a moglo je pravovremeno da se to uredi kako treba. Tako da e, ja sam za to da se uvek makar konsultacije obave sa advokatom. Advokatak. Pa onda da se odluči da li da se nastavlja. Tako je. Znači i u tom slučaju ako je nešto, kako kažem, e, moj pristup je takav. Znači pristupam klientima tako kao što bi ja volala se meni pristupa. U, Jasno. U bilo čemo. E, onako vodim da računa ekonomiju, u smislu da, da ako ne mora, ako, ako možemo da izuzmemo neku radnju, ako recimo procenim da je bez nje se može, ja ću je izuzeti, kako da kažem. Znači, trudim se, ili ako može da se skrati postupak, potrudit ću se da se... Da, da se ne baca novac tamo, Anako, ako je, znači, da se, ne, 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 da se ne troši novac bespotrebno, nekada je to moguće, nekad nije. Naravno. Ali generalno, kako da kažem, zaista i nastupam iskreno, vrlo iskreno. Dakle, ako je neko nerealan, upozorim, znači kažem da to će teško da prođe. Uh, pa ako sad neko insistira, mi dajemo propisno upozorenje, znači da smo skrenuli pažnju, ukazali i tako dalje, da klijenti dalje Da, da sebe ogradiš. Upravo, znači tako da ovaj, nekome to odgovara, nekome ne. Tako da, ovaj, šta znam, eto, kažem i meni, ne znam, kad sam išla nešto kod lekara i tako, isko, nilazim i sama na takve ljude i takve ljude cenim. Volim iskrenost, eto, generalno. Da, da, onako, znači, kako, je, jeste, kako da, jeste, da. jeste, da. da, bez ulepšavanja, da. Reci mi, da li imaš dane, ovaj, ja ih imam, poprilično često, da tako sedneš i da kažeš sebi, Bože, šta mi ovo sve treba? <laughs> Sa ovim poslom... Pa ne, nego generalno, onako kad ti se sastavi, znaš neki težak dan na poslu i dođeš kući i tako, malo dete i sve ovo ovako što nam se dešava, generalno smo svi onako već o, malo klonuli duhom, pa onako sedneš i da li imaš te dane, onako, jo, vre, šta mi je sve ovo trebalo u životu? Je. Da li da je vezano za neki slučaj koji te već jako iscrpio ili generalno, ono kao, ja bih nešto sad drugačije uradila da mogu. Pa, da li bi smatrao da bi mogu da budem pametnija, da bi mogla bolje da se organizujem. E uh, sad, ja se trudim da stignem sve, to nije dobro. Znači, uh, većina klijena, klijenata kada dođu, oni žele da ja idem, isključivo ja da idem na suđenje. To nekad nije moguće. Da, jasno. Neko to razume da ja prosto ne mogu da se kloniram u 17 primjera kada budem na, na, 17 na 17 strana, mjesto, da. upravo tako je. Uh, e sad, kažem, onda se trudim vrlo malo da delegiram uh, poslove na, na druga lica. Tako da, ovaj, onda to je naravno da radite po ceo dan. I to je prosto, ovaj, mislim, znaš i sama jel, koliko puta sam kampovala pa prilično ovaj mislim ono pre nego sam postala majka znaš i sama si, no, da desmo gde god gde si mogla da me nađeš jedino tako u kancelariji je, to tako, je, je to, po ceo tako po ceo božiji dan. Ove, da li mi se desilo nekada da se prispitujem? Ne. Znači, zato što bukvalno od sada da me vratiš opet da imam 18 ili 19 godina, završam srednju školu, ja bi se opet upisala na isti fakultet, isto bi, izjem bi se poslom bavila. Dakle, to onako, baš volim, cijernim svojim bićemo božan. No, da, to, se vidi. Da, i se desi mi se da je neki dan teži u smislu da primim jako veliki broj poziv u jednom danu. Da, uh, da telefon jako istrpljuje, to te razumem potpuno, ali meni non stop zvoni telefon. Da. E, znaš, sve tako Tako da stvarno istrpljuje. To A treba da se ide na suđenje, treba da pišem i tako. Ovaj, pa onda te kod kuće čeka kjara koja da čeka da te vidi, pa da se igrate, pa suprug, pa hajde malo još da se pojede, pa da posklanjamo, pa sve znam. Sve, sve znaš, sve Mislim ja to sve imam sem supruga, ali dobro. <laughs> malo mi je lakše. <laughs> da, da, malo da, da. mi je lakše. Reci mi omiljen deo grada. Uh, dobro pitanje. Pa sve što, ajde da kažem, sve Na keju, oko keja. Uz vodu? Uz vodu, da. da to o, dobro, vodit ću te sve, na štrand na led. E, možda. No bez izgovora. Tri <laughs> to... godine si mi obećavala ćeš dješ i nisi otišla ni jednom. Obećavam, evo sad ovo ja. sad sam <laughs> ja... trudna, sad imam strije, sad sam <laughs> to... jako bela, znači ništa od toga. Da, mislim, to se ništa nije promenilo, tako <laughs> da, ali ovaj, da, gledat ću da ispuštujem. E, ima jedan deo, prijatelj jedan koji je živao dugo godinu u Grčkoj. E, kad sam bila trudna, otkrijem jedan zanimljiv deo. Znaš, gde je to? a uh, kad se priđe je ovaj moz Žeželjev, dobro. Pa sa leve strane, znači gde kako se zove oficir, e iza oficirca ima jedan deo gde su bunari, ovaj vodovoda. E to je predivno. Ne znam, ne mi to to bujna vegetacija, nisi tako ovaj, prvo da, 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 rad jedan predivno. Pa da mislim, je li to uređeno, tu može da se boravi ili si ti to tako pa, izmislio? Pa to je kao, mislim, ima kao put kojim ne bi trebalo prolaze automobili. Ah. To je onako lepo, jedno dugačko šešće. Mislim da nas neko tamo ne uhapci, ako dobro imamo advokata. Ne, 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 da, Imamo advokata, znači. ja vam molim vas, obratite <laughs> se u gospodinu. Da, da, da. da, da, e, reci mi, molim te, ovaj, U stvari, ne, ne moraš da mi kažeš. E, već si mi postavila pitanje spontano, a ja imam ovde inače običaj da pustim uh, moj gosta da me pitaš šta god poželim. Pa će evo tebe ovaj, da, da pustim me pitaš još jednom nešto. Ja bih te pitala svašta nešto. Ovaj, ako mi do... Ja bih volila da ja tebi ispitujem, pošto mi to <laughs> Može. profesor profes, Sledeće deformacije. Sledeće mi misliju će Dina da ovaj, vodi, <laughs> a ja ću da budem gost. <laughs> Ove, hoćeš se udavati ponovo, Anja? Pa nikad se ne znam. Oh, okay. Zašto da ne? <laughs> Jesi li zaljubljive prirode? Jako. Ja sam uvek zaljubljena. Mislim, kako da kažem, ljudi koji me samo malčitko poznaju znaju da sam ja stalno zaljubljena i to se jako po meni vidi. Ovako kad zasijam, onda znaš da sam jako, jako zaljubljena. Trenutno sam dušiju zaljubljena. I jako sam srećna zbog toga. A brak kao brak, bez obzira što sam imala pehove, je liza, i dalje verujem u to. Mislim, ne doživljavam brak kao papir koji je potpisan nego i dalje sam ostala onako željna da imam ipak tu porodicu neku. Šta tebi inspiriše, šta te pokreće? Ljubav. Samo ljubav. Ne mislim. mislim prema partneru, to opet ponavljam, to uvek kažem, nego generalno ljubav prema svemu. Prema tebi, prema ovoj emisiji, prema hrani koju ću pojesti danas, prema deci, životinjama, automobilu. Ja, na primer, sednem u moj auto i ja tako grlim volan. Ali ja njega jako volim. Mislim i to je ljubav kako Dobar ti dobro. kažem Ja stvarno sam zaljubljena u svaki segment Svog života i svog dana Kako uspevaš svaki dan da mislim, ja, kad, kad, bi se, kad bi se videli Kad, bi, kad, bi, kad god se, smo se nas dve videla ovaj, Kad bi došla nešto da me pitaš ovaj, To bi se pretvorilo u pola sata smeka Dve minute razgovora O, o čega, čega si došla Onda pola sata ponova smeka I onda još deset minuta maksimum ovaj, kao, Dobro, dobro, shvatila sam u redu <laughs> dobro, dobro. I onda ah, A, preskočila si moment, kako si lepa Ajoj, kako si ti lepa pa još što si zgodnem što ti je dobra pa, kosta. Mi da, <laughs> kad krenemo, onako treba to da češće i <laughs> da, da, ishvalimo se. To, to, to. Zatvaraju znam... se vrata od kancelarija da ne bi čuli gluposti <laughs> to, to, to. koje pričamo. Da. Da. Ali prija. Kako ne? Kako uspevaš da imaš tu vedrinu i da nalaziš? čemu pronalaziš Pa uh, nisam i za sebe imala neki bajan, sjajan život. Uh, nisam tip koji priča o tome i koji generalno ima te žalopojke i sažaljeva se. Ne volim to. Od tebe padova nema. Ali, sam, pa, ali sam imala onako dve, tri u životu prekretnice koje nisu bile ni malo prijatne. Mislim, samim tim što sam rodila moju petru s kilogram i što sam bila ono klinički mrtva e, i gledala svu tu deči u bolnicu 28 dana, znači stvarno ono, ja sam stvarno prezahvalna svako jutro kad otvorim oči i kad shvatim da sam ja doživala taj dan. Znači živa sam. I to je to. Narednih 24 sata sam ja živa. Idemo. Znači pun gaz da iskoristimo dan, ali mislim, nikad ne znaš šta će ti se desiti taj dan ili to jutro ili daj da mi to izguramo te sate koliko god možemo najbolje mislim sad sam već i u nekim godinama kad nemam ono 20 pa kao i oni kao imam ja još vremena, tako da, eto, pretpostavljam da je to ključ svega. Ove, ono što verovatno tvoji gledalci ne znaju, a to je da kada si ti nešto imala problem sa bubrzima, neću ulaziti u detalje, ove, da si oh. ti, da, da se čak i to pretvorila u spektakl, ove, Spektakl, da je, da, pa da. da, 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 uh, davanje, ove, sačinjavanje testamenta u posljednjim momentima i tako dalje, gde se deca dodeljuju, ove, da kažem, ove... Normalno. Sve, ja sam se i osigurala. Da ja budem sigurna. Mislim nisam neki paničar, ali volim da je to sve ovaj tako. A inače kad imam te tako napade bubrega onda ovaj, ovi iz Urgentnog već znaju da će to biti show program. Kad ja dođem, ali ja sam primetila da kada me nešto jako boli, kada se najviše uplašim, e tad se najviše smem i najviše brvljam. Znači, vada iz straha krenem da pričam nekontrolisano svašta i da se sprdam na svoj račun. To nemo bilo pred ispit, to je onda bilo najviše. Da, onda onako, pustim sebi od tako da, eto, u principu, ta energija koju ja imam je definitivno ludačka. I jako volim što imam i volela bih da moja deca imaju tu energiju i to je nezaustavljivo. E sad, drago mi je što sam je konačno usmerila ovaj, na, na, na stvari koje Bravo. treba da usmerim, a ne trošim me tako. Ovaj, jako sam je jeftino prodavala, a sad više ne. Tako da uživam, kasno sam se setila, ali dobro. Reci mi, molim te, da li voliš da jedeš? Pa šta znam, volim. Nisam, ne, nisam neki, ovaj, kako kažem, Ha, volim zdravu hranu, mada se to po meni ne primeti, ali da. <laughs> <laughs> Nemoj da lupaš, molim te. Reci mi, ovaj, koja ti, omiljeni, uh, ko je ti je omiljena hrana, tipa ono slatko ili nešto jako začinjeno ili slano ili testo kao meni, na primjer? Kada, kada sam bila na fakultetu, onda smo imali čak i neke opklade, pošto recimo jedna koleginica Sanja ovaj, nije verovala da mogu da pojedem 300 grama, tad su bila ona milka 300 grama čokolade i ona je rekla kao, aj u opklada, je kao, u šta da se kladimo, porako možemo da se kladimo u, u još jednu milku. Ovaj to mi je bilo onako dobra motivacija i onda sam pojela 300 g ovaj mirke dobro još jednu tako da ovaj što niko ne bi rekao na, kad da, te vidim. Ali sam batarila čokoladu, no sa slatkiše sam u potpunosti izbacila u martu, znači evo sad tačno godinu dana, to je bila neka kancelarijska obskaza tako da ovaj se toga pridržavam. Znači moram da dođem kod tebe u kancelariju i da se kladim da bih prestala da jedem slatkiše. Pa, mislim, dobrodošla si, ima pa, još neke... Pa kakav si ti izraze, karakter čoveče, Bože, nemam ali reči. Ali nemam više, kako kažem, toliko sam se vada najela sad u životu da, da više nemam nikakvu želju. A... Ja imam. Ja da... <laughs> da? konstantno, ja koja ne prolazi. E, ja, pa videla sam da, ono, ove, da voliš one okise ove, koji su, znam da su fantastični, pošto pa sam i tamo... Ja koji ih volim, kojere, volim četak, sve. Da, Odlični. Ali ja volim sve. Ja pojedem deci paketić. A vi se pot... da. <laughs> da prvo ono lepo, te pa, onda kao nemojte deco, nemojte vi to, <laughs> da, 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 da. ja ću. I onda pojedem i one gadne. Znaš da uvek ima u paketiću stvari koje su jako gadne. Da, da, da. Dobro, isteklo nam je vreme, jako mi je žao i, i jako mi je brzo prošlo. Ono što ja mogu da poručim ovaj, svim ljudima i gledalcima koji gledaju ovu emisiju je da mogu da te zaprate na YouTube kanalu gde mogu dobiti pravne savete, besplatne, jel tako? i mogu da se ovaj, informišu o tvojoj kancelariji i u svom tvom radu na, na Facebook stranici koja će biti ovaj, napisana iznad tebi još jednom hvala. Puno ti hvala. Znam stvarno da ti je bilo jako veliko cimanje, ali evo ja ću da te odvedem na kafu. Svima vama da se zahvalim što ste i danas evo bili sa nama. Da vas pozovem da naravno stalno komentarišete i da predlažete nove ove gošće koje ćemo ugostiti ovde. Odmah da vam kažem da se neću smiriti dok ne ugostim bar 50.000 vas. Tako da čuvajte se, ali možda ću baš vas sledeći nared da uhapsim i da vas dovedemo ovde. <laughs> budite pozdravljeni, čuvajte se, budite zdravi i vidimo se u sledeći četvrtak.